Neće skema. Aj ti, be, Tom 15! Samo skema, Ilija. Neće skema. Znaš kako ću da te napušavam sutra? Daj kameru dole, da vidimo. Ne može ni ustati. Radit ću ovdje! Ne može ni stoci u sabu. Na krevetu radi, na krevet! Ja bi napravio 300, sam da vidim njegovih 10. Big foot, Bog te stvorio! Ja bi cijelu noć radio. Big foot, ne, big foot! Ajmo, maču, maču, maču. Jo, se pusti! Nemoj sive trenerka mlačit više nikad, maki, molim te! Ajde. Nemoj plaći sive trenerka, maki, više nikad, molim te, znači. Ajde. Evo ga. Idemo. A ne valja, ne valja ovo, ne valja ovo. Nije se pustio, nije se valja, brate. Nije, ne valja. Evo sve napravio dva dobro. Na krevetu, ne vidimo. Nije se vidjelo, na krevetu. Ajde, Ilija, radi sklekove. Ne valja, ne valja, nisi dobro uradio. Ja 4 uradio. Ne, baš me briga. On je ustao iz kompa i uradio sklekove, tako da sad je tebi red. Znači, Totela kaže, ide zagrijavanje da se ne povrijedi. Ja moram da idem. Aha, aha. Uvijek izradi, ovako je mene neki dan izradio na odpočinu. Prije jednog godinu dana to sam naučio. Ili ja neću izradit, jel? Evo, za tebe ide. Koliko moram napraviti? 10. 15. 15 rekao. Ja još i 4 plus sam moram. Zamisli to. Koliko moram napraviti? Brate, kamera. Samo kod televizije, kod televizije. Sam kamera loša, prije kamera loša. FPS-a. Nemo. Jao, umorio sam se, brate, šta me treba? Kod televizora. Opet. Šta je ovo, bu? Šta ti je s kamerom, brate? Ne znam. Op. Ajde, nije ideš na box match, šta mrdaš, stvar. Pusti se i radi. Jednom rukom, ajde, 15. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 13. Pa 13 si uradio, Ilija! 16 si uradio, ja sam brojio. Uradio 13, puraz. Aj, Maki, sad 3 pravila uradi, molim. Ajde ti twice. Ti kao radiš 3 pravila, ja ću raditi 5 pravila. Ajde ti slonu jedan uradi jedno da vidim ti. Ajde twice, ajde! Ona može pola skrek da uradi, Jarome. Dajte ljudi, ba da uzbiljite se. Twice, ti koliko uradiš? Ja ću duplo, evo, unijem. Evo, ajde, ozbilj, ajde. Ne blamiraj se, ne možeš 3 skreka uradit, Jarome. Ajde twice, ajde molim te twice. Ja ću... Twice, ne mogu ustati s to. Eta, ne...